Ima je lepog cvijeća. Meni bi trebala ne zemlja, treba mi malo oni kamenčići za moje biljke. Ne znam, nešto mi nisu baš najbolje biljke, mogu vam reći. Evo, ovo košta, čini mi se, 2,79 €. Vidjet ću da li ću moći da pronađem na drugom mjestu. Da vidimo što ima ovdje. Pekara. Krofne su 59,99. Pa ne znam. 57. Ne, pogačice su 57. Nergis.
I evo šta sam svašta uzela, 60 skoro 65 euro u Lidlu, ali sam sad uzela stvarno sve, pošto vidim da ovdje ima dosta za božićne kolače, te neke namirnice. Evo vidite, uzela sam i od šljive ovu marmeladu koju sam prošli put zaboravila. I sad možemo da vidimo da li ima mjesta ovdje. Nema. Ups. Ništa. Snimam vam dalje. I evo, dragi moji, umorila sam se. Pogledajte mene. Ja sam danas obukla ove farmerke, ne vidite me, sa šljokicama. Baš su slatke, tako mi lepo stoje, tako su udobne. Evo sad da vidite šta sam uzela u Lidlu. Znači, ovdje su mnogo jeftiniji nego u DM-u i uzela sam za šareni veš još jedan i za crni veš. Mislim da neću da nagađam, znam da nisu skupi. Sad, prvo, uzela sam ovdje tablete, malo su jeftinije, 6 euro, a u DM su 10. Znači, ovo su one kapsule za mašinu za suđe, samo stavite u mašinu i to je to. Ovo ćemo da gledamo, listamo jedan dan, piše ovdje da ima neki recepti za božićne kolače, odmor i neka sniženja sljedeće nedelje ili ove, nemam pojma, vidjet ćemo. Krofne sam uzela ovako, jeftinije su. Jeftinije su nego one kad uzmete sveže. Vidjeli ste možda da sam sekla hleb, sav se rasturio pa sam ga morala ovako da zna koji hleb. Ali ovo je neki bio hleb. Evo još jedno pakovanje šagarepica. Zatim sam uzela tost integralni, 2 čokolade za mlečne, da ima za kolače, a uzela sam i glazure. Sad ćete da vidite šta sam sve uzela. Evo ovako. Prvo da sklonim ovo, a onda idemo dalje. Ima mesta, ne sikirajte se, nego mi stoji telefon pa ne mogu da dignem. Pao mi je telefon na sedište pozadi, ali dobro, ništa strašno. Evo ga. Sad ćemo da vidimo šta sam uzela. Ovo mi je ona za Halloween, kao mrtva glava, a unutra puna slatkiša. 3,99 euro, a bilo je 9 skoro. I rekao, ajde uzet ću, a Dijani ću ostaviti ovu glavu ako hoće. Meni ne treba. Ali ima puno lepih slatkiša. Šta sam uzela? To su 3 putera. Neka stoje kad budem spravila kolače, da znam da imam. Zato sam uzela ovako gotovu mešavinu za ove što se špricaju keksići. I ovo ću da, ne treba da pravim ništa, ovdje ide samo puter i 2 jaja i gotovo testo i onda mogu da uzmem onaj špric i da pravim kekse i stavim u čokoladu. Mislim, ovo nije sad nešto, ali za te kolače mi treba. Pasta za vanila, znači vanila pasta za kolače i bourbon vanila
ovako u flašici. Kokos sam jedan uzela, ove mleveni, isto za kolačića. Ovo su bademi mlevena kesica. U svakoj ima po 200 grama, tako da sam i ovo obezbedila. Orase imam i imam one seckane neke. Zatim sam uzela salame, ove meni. Jurgen, on jede nešto drugo. Evo uzela sam još 2 glazure za keksiće. Isto jedna crvena, a ne, ovo je sa šljokicama. I ova je sa šljokicama, ali plava. Eto, ipak u Lidlu ipak ima sve. Marmeladu sam rekla da ću uzeti od šljive. Evo je, sad imamo sve. Zatim sam uzela čokolade za kuvanje, jednu mlečnu i jednu belu. I uzela sam ovako ove čoko mrvice. Čoko mrvice, ali su bele. Od bele čokolade. I uzela sam ovako bourbon vanila, 3 kesice i ovdje je jeftinija. Zatim ove oblatne za kolačiće. Uzela sam 2 pakovanja, ovo vam je od 5 cm ili okruglo, onako 5 cm, pa tako otprilike, da. Dve, ima dosta, pa onda mogu da, koliko ovdje ima oblatna? Ne piše. Oblatne piše, da. Pa ima možda 50 ili 100 komada, nemam pojma. I uzela sam ove malo veće. Ove su 7 cm. Znači ovako okrugle. Za neke druge kolače. I to je to. Što se tiče Lidla. Morala sam u ovom formatu da vam snimam. Jer ste vidjeli da sam imala na kolicima onu telefon. I to je to. Sad treba da spakujemo ovo ovdje. Može sve da stavim. Sve je stalo. Ja sam već, znači, umorila se. Idem možda ipak kući. Ne mogu više. I evo, dragi moji, gledajte me sad ovako nakrivo. Idem. Dosta je za danas. Mislim da moram polako, idu auti. Idem kući, tu mi je za garažu. Joj, sa svih strana idu auti. Prosto, ne znam, mora da se vodi računa, ovdje sve nešto novo napravili kao na autoput. Ajajajaj. Stavili su ove ležeće policajce, što znači da malo, ups, evo vidite, na 4 mjesta su stavili. Ja idem na levo, a saobraćaj, znate koliko ima? Ništa ne vidim. Moram da vodim računa. Što je ovo? Evo ga. Ja odavno nisam ni vozila, pa i ne vidim, ne znam. Gospođa da prođe, pešački prelaz.
ulazimo u kružni tok. Moj auto turbo, ja dam gas. A iskreno da vam kažem, ovdje malo zeznuto. I samo da podignem. Evo ga. Ovdje ne smijem ni brzo da vozim 30. Ali dobro. Nekad znaju da stave blic i onda to je to. A ne vidite ništa. A kad stigo mi je paket sa TikTok shopa. Naručila sam svašta i kupila sam novi držač za auto. Tako da ćete od sada gledati i gde vozim, možete i mene da gledate, nešto sasvim drugačije. Vidimo. Ups. Verujte mi da mi malko teško sa pedalama zato što imam neke patike. A nekako mi teže da upravljam. Evo ga, idemo na desno. Kad imate patike sa debelim džonom, onda teško mi je da dotaknem, da pritisnem pedalu, nemam taj neki osjećaj. Svaki put moram da, kad vozim negde dalje, onda promenim patike. Znači, vozim u nekim drugim sasvim normalnim, sa tankim džonom, lakše mi je. Inače, kažem, nisam dugo vozila, pa i mi je stvarno malo neobično. Evo ga, još malo istigla sam. Znači, prvo moram da uđem u garažu. Samo da vidim kako ovo funkcioniše. Evo ga, otvara. Jaj, stigla sam. Ljudi moji, da se prvo odvežem, da se skinem, znači vruće mi je. I evo, dragi moji, stigla sam, srećna i zdrava. Joj, što mirišim na mošus iz DM-a. Vidjet ćete, strašno je lep onaj dezodorans. Neki parfem sam špricala, ma svašta. Ok, moj auto treba da ispraznim i to je to. Vidimo se u sljedeći video, jer ovaj će sad ovdje biti na kraju. I onda snimam šta sam gore kupila, a imam, kažem, naručila sam na TikTok shop jako puno proizvoda. Prvo ću da snimim za TikTok, ali na nemačkom, pa ću onda vama da snimim. Pa ću onda na TikTok na srpskom. Znači 3 videa moram da snimam ekstra. A svašta sam kupila i sve to sad mogu da reklamiram i dobit ću pare nazad. I onda još mi jedan detalj fali, a to je za porez. Moramo to da popunimo, još nešto mi fali, pa onda mogu stvarno da prodajem. Do sad nisam ništa prodala, zato što mi treba taj broj neki. I vidimo se kasnije.